E, sada ćete da upoznate jedno od najjačih momaka, ne samo u Bijeljini, nego i u regionu. Evo, odmah do mene, vidite, on se zove Dušan Đakić, MMA borac. Dobar dan i dobrodošao, dobar Dušane. Dobar dan, bolje vas našao. E, i pored njega, kod njega se ne vide ove tetovaže, ne znam da li ih ima, a ima, Vaso Bakočević. Dobar dan i dobrodošao, Vaso. E, sada, pre nego što počnemo da pričamo o MMA kao borilačkoj veštini i objasniti šta je to, da li je obavezno da svi borci imaju istetovirane ruke i ostale delove tela, Dušane? Pa nije obavezno, ovo je naš lični izbor. Ovi tetovaže za mene predstavljaju, da kažemo tako, ratničke boje i to je moj lični stav. Kao što je fudbaler Beckham isto istetoviran, ne znači da su svi fudbaleri. Dobro, to znači da vi imate više snage, možete da podnesete jaču bol od ostalih muškaraca, pa vidim potpuno leva ruka istetovirana. Jeste, pa i telo isto, da, povratimo. I vrat i leđa. Da, pa leđa još uvijek nisu, nešto je tu u planu, ali u suštini ću verovatno ceo da se istetoviram. Pa znači verovatno veća tolerancija praga na bol od drugih ljudi. A da li i kako reaguju roditelji vaših devojaka na tako nešto? Oduševljeni su. Evo, prepustit ću njemu reći da kaže ono. Ovaj, kad dođe do toga, treba se predstavljam roditeljima, djevojke, ovako će obučen džemper. Rolku. On je gospodin i u emisiju sad isto došao u džemper. Nije mogo rolku da nađe. Znači, tasti tašta budući gledaju. Moga mi. Dobro, dobro, nećemo pokazivati deo vrata koji ja vidim odavde. E sada, ono zbog čega sam ja vas zvala, prvo da predstavim ova dva pehara. Poslednji je pre par nedelja uzet, slobodno mogu da kažem, oduzet protivnik u Novom Sadu. Čestitam. Hvala puno. Koja je borba bila i da li je bila teška borba? Evo, sada ću ukratko da vam objasnim sve. MMA ili Mixed Martial Arts je najbrže rastući sport na svetu. Uskoro će da pretenduje da postane posle fudbala najpopularniji. Serbian Battle Championship je najjača srpska organizacija u kojoj sam se ja borio protiv ove godine hrvatskog takmičara Sebastijana Eminija i pobedio sam jednom tehnikom gušenja koju ćete vaši, evo upravo je na malom ekranu ta borba, koju će vaši gledalci imati prilike da vide. Trenutno sam demonstrirao jednu nožnu tehniku, također još jednu nožnu tehniku. Prvo je bila high kick, drugo low kick, sada ću probati leteće koleno. To nisam uspeo, protivnik Sebastijan je uspeo da me obori. Iz ove pozicije ja hvatam njemu jedno gušenje koje se naziva giljotina, koje znači da mu se prekida dotok krvi do mozga tako što mu pritiskate rukama aortu na vratu koja dovodi kiseonik do mozga. Trenutno mozak ostaje bez kiseonika i protivnik pada u nesvest. Dobro, ja pretpostavljam da vi tačno znate kojom dužinom, koliko to treba da protivnik već sledeći krug može da učestvuje u borbi. Pa da. Evo vidjet ćete, ja ovdje pomažem hitnoj pomoći da mu se izvadi guma i izvadi jezik iz usta, jer čovjek kad je u nesvesnom stanju, svi mišići su mu opušteni. Jezik također spada u mišići, može da se desi da se čovjek uguši, ali Bogu hvala, ovdje ima hitne pomoći. Ja sam na vreme reagovao sa sudijom, tako da veće posljedice nisu doživljene. Meni ovo malo deluje agresivno i iskreno ne baš kako treba. Ja ne bih voljela da se niko koga ja znam bavi ovim sportom. Hajte sada da objasnimo lepo da li normalni momci treniraju ovakav sport, jer ako kažem ja svom protivniku zaustavim vazduh, držim mu, vadim mu jezik da se ne uguši, to ne deluje ni roditeljima, ni ljudima. Dobro, ali pogledajte moje ponašanje posle meča. Odlično, dobro. E, to je to. To hoću da objasnim. Mi smo svi sportisti. Ja razumijem da publika prvi put kad nas vidi malo zbog tetovaža, zbog tog kaveza koji deluje onako malo, da kažemo, brutalno, imaju takve predrasude. Ali mi smo zaista momci sportisti, treniramo dva puta dnevno, time se bavimo, toga živimo. Tako da to uopšte nije strašno tako kao što izgleda. I vi ste tu da pomažete. Pa jeste. I pomažete se kada niste na terenu, tačnije u ringu. Jeste, naravno, da. Pa znate kako, svako ima neku stvar u životu koju voli da radi. Neko voli da peva, neko voli da piše knjige. Ja volim da se borim i moj način iskazivanja moje ljubavi je u tom kavezu. Da, naravno. I uvek pomožete slabijim, pretpostavljam. Uvek, da. Zavisi, u stvari, nekad ti slabiji i ne umeju baš da se ponesu kako treba, pa onda malo drugačije se ponašam prema njima, kao što sam imao prilike u nekim ranijim mečevima da se ponesem kako ne treba, ali u suštini kako ko zasluži. Dušane, koliko dugo treniraš? Ja se bavim mixed martial arts ili MMA-om već ima jedno 8-9 godina. Profesionalno. Jeste, da. Dobro, Vaso?
Koliko godina se ti baviš? Ja se bavim 5 godina profesionalno. Dobro. Imam 26 profesionalnih meča. Točnije, Dušan, imamo zajedno 52 profesionalna meča. Svaka čast. To je jako mnogo za naš sport. Da. Ovo je pojas šampiona svijeta koji sam osvojio 21. decembra u Sloveniju. Svaka čast. Pobjedio sam Kristijana Draxlera iz Njemačke. Tako, ja sam sad zvaničan šampion te organizacije. Austrija, Njemačka, isto. Da. Tako da planiram za uslednjih mjesecima da branim ovaj pojas, tako da vidimo će biti još kod mene dugo. Da, ja nisam imala kontakta sa MMA borcima do sada, ali moram da kažem za one koji vole malo da znaju nešto o istorijatu ovog sporta, da je MMA kao pankration ušao kao obavezna borilačka veština na olimpijadu još u 7. veku ove ere. Sad si mi iznadilo prijatno. Ja. Da. I da je Aleksandar Veliki birao svoje heroje među MMA borcima. Aplauz, ovo mora aplauz. Ne, ali to samo govori da postoje ljudi. Ne, to samo govori da onaj koji je Aleksandar Veliki birao za svoje prave borce i heroje, narod ih je posmatra kao heroje. Zato sam i postavila pitanje da li se tako ponašate i u privatnom životu i želala da čujem ono što ste govorili, da pomažete ljudima, je da ljudi koji zaista znaju da se bore i da se bave ovim sportom, znaju i tekako da pomažu ljudima kojima je pomoć potrebna, svake vrste, bez obzira da li je neka borba u pitanju. A ono što je još bitnije u zdravom telu jeste zaista zdrav duh. Svi naši sportisti koji se bave ne samo borilačkim veštinama, a znamo da Srbi obično su najjači u borilačkim veštinama, da. Prsa u prsa, kao i u gađanju ili tako na olimpijadi. Tako. Obično znamo da su oni prvi koji ustanu da pomognu nemoćnim ljudima. Interesujemo svi oni roditelji koji žele da pošalju svoju decu na zdrav sport. Gde mogu i kome da se obrate na ovim prostorima, konkretno u Bijeljini ili u nekom gradu bliže? Ja vam mogu reći za Beograd, može, a samo ću vam izneti primjer zašto ste u pravu. Uzmite bilo koju košarkašku utakmicu ili fudbalsku. Na svakoj drugoj, trećoj utakmici se pale baklje, biju se navijači između sebe, daleko bilo, bodu su nožem i svašta. Nikada za taj kratak istorijat mixed martial arts nije se desio ni jedan incident publike na tribinama. Znači, hoću da vam kažem da je MMA zaista sport koji usmerava telo i duh na pravi način. Ja držim Akademiju borilačkih veština u Beogradu, tačnije u Zemunu, ulica je Tošin Bunar, broj 41. Da li postoji neka Facebook strana ili jeste, da se neko javi? Facebook stranica je Taurunum MMA klub. Evo, ovo je jedan također od mojih borbi sa prvog SBC-a koji sam radio. To je SBC 2 po redu. Također sam pobedio na giljotinu čuvenog nemačkog borca Sven Heisinga. I vidjet ćete također i moje ponašanje posle ovog meča. Evo, jako će da... U drugoj rundi sam ga pobedio. Kada sam ga pobedio i kad se predao, isto sam klekao ispred njega i tešio sam ga, tako da u suštini... Ko se postavi kao čovjek prema meni i ko je zaista pravi sportista, ja ću uvek da mu odam poštovanje koje zaslužuje. Vas li mnogo boli kad vas ovako tuku na ovim večevima? Ali ste plakali nekada? Evo, vidite na muši na što to liči, pogotovo i njegove isto. Imamo dosta povreda, to se dešava... Znate kako, dosta je zahtevan sport i dosta je težak i sigurno mogu reći, sad će mi drugi sport i to zameriti, da je zaista najteži sport na svetu. Zato što vi tu ulazite potpuno sami, ne zavisite ni od koga i idete da date svoj maksimum. Dozvoljeno je sve, je li tako? Nije dozvoljeno sve, nisu dozvoljeni udarci u genitalije, nisu dozvoljeni udarci u oči, u potiljak, u kičmu, tako da kada se poštuju pravila, dosta je bezbedan sport. Ali imaju i tako te neke sitne povredice kad dolazi do povreda u šiju. Naprimjer, ja sam meniskus operisao 2 puta kada sam primao neke nožne udarce po nozi, ali u suštini to su povrede koje su zanemarljive, da kažemo. Vas, vi? Imam i ja često. Ovo smo dobijali povreda dosta, ali većinom su to posjekotine, smrskane uši i to polomljeni nosi, ali to je sve normalno u sportu. MMA je inače 8. po redu, ja mislim, u svijetu sport koji je poznat po povredama, či ispred njega i fudbal i košarka i sve. Tako da, ja mislim da je to zato što borci koji se bore i sporti su najspremniji na svijetu i tako da su povrede baš minimalne. Kažu da svaka ljubav boli, tako da. To sam inače htjela da pitam sada, da li se više plašite žena ili protivnika? Jer kažu da ovi opasni momci u stvari su manji od makovog zrna kad su žene u pitanju. Pa jeste. Ono se desila neka takva ljubav?
Nećemo o tome. Znači, vas i jeste, vi? Pa jeste, ja sam imao par situacija, tako ne znam, kada izađem sa prijateljima u klub, pa eto, malo devojke budu ili navalentne pa popiju, pa desi se, na primjer, da me neka, ne mogu se kažem kad bude odbijena, ali ne nađemo neki zajednički jezik ili malo šamar ili malo nešto, pa ja ne reagujem, nego se sklonim, ali u suštini... Kako su devojke danas agresivne? Joj, svašta se dešava. Ja imam devojku, tako ne smijem ništa priča. Da, da, jeste, to je lepo. To. Ali od nje ćutite? Naravno. Pa zbog nje ćutite, pa to je, pa to sam htjela da kažem. Momci, želim vam puno sreće. Hvala vam puno. I sljedeći put, bez obzira da li osvojite, ja želim da osvojite i pehare i nagrade, da dođete ovdje u studiju i da malo na lep način promovišemo sport i zdravlje naše dece, ne samo mentalno, nego i fizičko. Da li smijem samo da pozdravim svoje prijatelje koji su također svakako u sportu? Želim bi da prenesem pozdrave ovim mojim prijateljima iz profesionalnog boksa, Marku Nikoliću, Gerdu Jetoviću, kickbokserima Miljanu Hoffmanu Vidoviću i Stevanu Živkoviću, i MMA borcima Aleksandru Iliću, Bojanu Viličkoviću, Milanu Žerijalu, Luki Strezovski i drugima, i naravno Damiru i Bojanu Mihajloviću i drugima koji treniraju sa nama. I samo da ponovim, Taurunu MMA, Zemun Tošin Buran, broj 41. Dobro. Vi da pozdravite devojku? Sve je rekao. I da pozdravim devojku. E, dobro. Pozdravljamo i mi devojku, i mamu i tatu. Može tako. Da. E, sada, idemo dalje s programom. Pretpostavljam da će biti malo muzike, jer posle ovih snažnih momaka samo muzika može dobro da nam dođe.